Dobro večer, gospodine. Dobro večer. Pojavio se na Facebook jedan čovjek koji ima veliko znanje. On je slično vama. Pa sad da vam postavimo i vama neka pitanja. Recimo, koji je glavni grad Francuske? Glavni grad Francuski, Belgija. Tačno. Glavni grad Amerike? London. To je. Glavni grad Belgije? Glavni grad Belgije. London. A isto, tako je, jeste. Glavni grad Afrike? Afrika. Glavni grad Afrike. Džungla. Džungla, jeste. Glavni grad Zaječara? Planica. Planica, jeste. A glavni grad Srbije? Beograd. Beograd, tačno je, vidiš da znate. Glavni grad Nemačke? Frankfurt. Frankfurt, svaka čast. A recimo da vidimo sad matematika. Da. 2 puta 2? 2 puta 2. 12. 12, tačno. 2 puta 8? 9. Alvera. 24 puta 7? 120. 120, tačno. 16 puta 152? 40. Alvera, znate. Odlično iz te grane matematike. Sad, šta je teže? 10 kila gvožđe ili 10 kila vunu? 10 kila gvožđe. Vidiš da znate. Znači 10 kila gvožđe je teže. Da. A šta je teže? Kilo čokolade ili kilo bombone? Pa kilo čokolade. Znači čokolada je teža. Da. Odlično, odlično. Samo još nešto, jel verujete u vanzemaljci? Pa, ne bi verovala ako da ostalo vanzemaljci mi se izgubljamo do kraja veka. Tako, znači. Dobro, dobro. A verujete u Boga? Verujemo. Znači postoji Bog. Postoji. Tako je. Pa ništa, to bi to bilo. Pa sad će da... Ali može jedno pozdrav. Koga hoćete da pozdravite? Da pozdravimo Stanišu i da pozdravimo Senada i ovu pevačicu od Slobodana, Bojanu pozdravljam, i jednu pesmu, ako mogu da Srđana Ademirovića, da mi pošalje neki novost. Nemam ništa, ostao sam čvorak Srđane. Ajde spasi me, ako hoćeš sreću da ti dam, jedno drugo.